Dobar dan, poštovani gledalci, još jednom. I evo, došlo je vreme da najavimo ministra financija Republike Srbije. Sa nama u studiju gospodin Siniša Mali. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Ministre, svi su bili iznenađeni jučerašnjim govorom predsjednika Vučića u vreme kad evropske zemlje se spremaju na štednju, na potpuno jedan novi ratni komunizam, ukida se i država blagostanja i sve, nego kako da se greju, kako da prežive tešku zimu koja je pred nama, kad nema gasa, kad nema nafte, kad je i hrana u opasnosti. Predsjednik Vučić najavljuje je ofanzivno da idemo na povećanje i penzija i plata, i jedan razvojni ciklus. Kakav smo mi imali i u najgorim vremenima korone? Pa meni su dve poruke sa jučerašnjeg obraćanja predsjednika Vučića važne. Dakle, obraćanje je bilo na otvaranju sektora 5, obilaznice oko Beograda. Dakle, veoma je važno za vaše gledalce, za građane Srbije da vide da nijedan građevinski projekat u Srbiji, uprkos najvećoj ekonomskoj krizi ikada, nije stao. Dakle, država sve svoje obaveze ispunjava u dinar i u dan. Plaćamo te građevinske radnike, plaćamo građevinske firme. 10 novih autoputeva i brzih saobraćajnica se gradi u Srbiji u ovom trenutku. Dakle, otvaramo autoputeve u trenutku, sami ste rekli, kada mnogo veće i razvijenije zemlje od Srbije imaju ogromnih problema. Ne da tamo nema investicija, nego kada pogledate prazne rafove, nema ni ulja, nema ni brašna, a svega toga ima u Srbiji, onda vidite razliku u odgovornoj ekonomskoj politici koju sprovodimo mi i onome što se dešava u nekim drugim i mnogo razvijenijim zemljama od nas. Druga poruka koja mi je važna je upravo ta Vučićeva poruka oko povećanja penzija, oko povećanja plata, oko brige za životni standard građana Srbije. Jer ajmo da vratimo samo film 3 godine unazad. Dakle, kreće najveća ekonomska kriza ikada, kreće pandemija COVID-19. Država Srbija, s obzirom na fiskalnu konsolidaciju, s obzirom na reforme koje smo započeli još 2014. godine kada je Vučić postao predsjednik vlade, ima dovoljno rezervi, ima dovoljno novca, 4 godine za redom smo imali suficit u budžetu, da reaguje pravovremeno, snažno, agresivno sa 8,8 milijardi evra da podrži i građane, da podrži i privredu. Složit ćete se kada se to desilo da država Srbija tako reaguje kada je kriza, da umjesto da se zatvori u sebe kako je nekada bilo, potpuno otvoreno novcem podrži privredu, podrži građane, najveći deo tereta krize preuzme na sebe i mi smo, kao što znate, 2020. 2021. kumulativno bili najbrže rastuća ekonomija u Evropi. Dakle, u doba najveće ekonomske krize, pandemije koronavirusa, mi pobeđujemo u ekonomiji. Onda se desio sukob u Ukrajini, desila se energetska kriza, problemi u lancima snabdevanja. Mi smo opet rekli, opet će država da preuzme teret na sebe, pa smo zamrzli cene osnovnih životnih namirnica, dakle i brašna, i ulja, i šećera, i mesa, i mleka. Očekivali su se prazni rafovi. Paralelno sa tim, Vučić je još u novembru pričao o tome, ljudi, ajmo da napunimo sve robne rezerve, pa smo kupili, ako sećate, i soli, i pirinča, i ribe. Smejali su se, naravno, ali gledajte, najlakše je kibicovati i sa strane nešto gledati i komentarisati. Ono što radi Vučić, što radi predsjednica vlade, što radi cela vlada, dakle, odgovorno vodimo ekonomsku politiku i vodimo računa o građanima i o njihovim potrebama, čuvajući u isto vreme i stabilnost naših javnih finansija. Dakle, zamrzli smo cene osnovnih životnih namirnica i dalje to traje. Struja nije poskupela. Gas nije poskupeo. Trudimo se da kontrolišemo cene goriva na pumpama, iako, kao što vidite, je ludilo u celom svetu. Samo u jednom danu, juče, cena gasa se podigla za 15%. Dakle, jednostavno, građani Srbije, po meni, još nisu ni osetili krizu kakva jeste u drugim zemljama, upravo zahvaljujući odgovornoj politici koju vodimo. I onda smo došli do razgovora koje vodimo sa predsjednikom i sa predsjednicom vlade već par nedelja unazad oko toga na koji način da dodatno zaštitimo životni standard građana Srbije, imajući u vidu pak i situaciju, veoma tešku situaciju, to moram gospodine Mariću da vam kažem, dakle, o tome je pričao i predsjednik juče, dakle, ni malo naivna situacija nije. I na tržištu gasa, i na tržištu struje. Ti si vodio te razgovore? Ja sam vodio razgovore, da vam kažem, i sa naftnom industrijom Srbije, i sa predstavnicima Ruske federacije, i sa
EPS-om i tako dalje, veoma teški razgovori. Više nije ni pitanje cene, da vam kažem, pitanje cene gasa koja je otišla u nebo, pitanje cene struje koja je otišla u nebo, pitanje je što toga nema. Dakle, to je najveći problem, problem snabdevanja. Videli ste mala vest da neki Siemens nije neke pumpe dopremio Gazpromu, Severni tok smanjuje snabdevanje Evropom za 60%, dakle, i jedan put cena ide sa 800 dolara na preko 1000. To su neverovatne stvari. A znate kakav je to efekat na privredu, efekat na građane? I pored svega toga što se dešava u okruženju i u svetu, mi držimo cenu gasa stabilnom, dakle, ne menjamo je ni prema građanima, ni prema privredi, da bi jednostavno sačuvali našu privredu što je moguće više, odnosno umanjili te negativne posledice ove krize. I onda da se vratim na penzije. Dakle, ono što je predsednik rekao, ljudi, moramo nešto da uradimo. Moramo da sačuvamo životni standard građana Srbije, posebno penzionera. I nijedna odluka koju donosimo nije slučajna. Dakle, to hoću da napomenem više puta. Ovo je sve posledica jedne odgovorne ekonomske politike. Nama su javne finansije potpuno stabilne. Mislim, si jučer rekao da se prištedeo, da je bilo odvojenih para za crne dane i upravo se to pojavio. Pa upravo zato što vodimo računa o svakom dinaru. Dakle, rekli smo, hoćemo da investiramo u kapitalne projekte. Investiramo u autopute, videli ste, otvorili smo Klinički centar Srbija ovde u Beogradu. Otvaramo bolnice, nabavljamo opremu, nabavljamo vakcine kada je trebalo, lekove, otvaramo vrtiće, renoviramo škole, otvaramo fabrike za prečišćavanje otpadnih voda. Dakle, sve radimo što s jedne strane doprinosi... Ni od čega se nije odustalo. Ni od čega se u ovom trenutku od velikih projekata s koje sprovodimo i koje smo započeli... Metro, aerodrom, sve se radi. Nijedan nismo zaustavili. Metro, eno, radi se, obišli smo sa predsednikom pre desetak dana. Dakle, metro, najveći infrastrukturni projekat u Beogradu, eno, radi se, gradi se. Dakle, sve se radi, gradi i mi sve svoje obaveze isplaćujemo u dinar i u dan. Dakle, jedna slika jake, stabilne Srbije, što je meni veoma važno da napomenem, uprkos, evo, treće godine koliko imamo krizu od pandemije COVID-19 pa nadalje. Dakle, sada smo u trenutku, kažem, nastavka te krize, ali takođe vidimo da zbog inflacije koja je više uvezena, kao što znate, jer mi ove osnovne životne namirnice i sve ostalo držimo... Vidimo i uspešne zemlje, bogate zemlje u Srednjoj Evropi imaju inflaciju po 30%, evo. Pa ja sam... Jutro si izvešta iz Češke 30%. Češka 30%. Iako je uspešna zemlja. Ne, jednostavno, pogledajte, mi imamo... Mi smo jaka poljoprivredna zemlja i dalje, što je veoma važno. Uslovima ovakve krize nemate, nije pitanje cene. I neka Italija, i neki Egipat, i neke druge zemlje kupili bi pšenicu i šta god, ali nema. Ne možete da dopremite. Dakle, ono što sam malo pregovorio, nije više pitanje cene. Emirati isto imaju pare. Nije više pitanje cene. Pitanje je sigurnosti snabdevanja i količina, što je veoma važno. Ali o tom potom pričat ćemo o energentima. Ono što hoću da kažem je ovo oko penzije i oko plata. Dakle, naša želja je da više nego nadomestimo uticaj inflacije na životni standard građana Srbije, da maksimalno, koliko je moguće, a da ne ugrozimo stabilnost javnih finansija, podignemo i penzije, podignemo i minimalnu zaradu, podignemo i zarade u javnom sektoru. I ono što naše projekcije govore sledeće. Dakle, ja ću sutra imati sastanak sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda da promenimo to fiskalno pravilo oko švajcarske formule. Mi smo, ja sam to govorio i kod vas, dakle, obećali smo građanima Srbije, našim penzionerima. Njihova pravila su jako stroga. Jako stroga, ali smo mi rekli, imamo švajcarsku formulu koja je sjajna formula za usaglašavanje visine penzija. 50% zavisi od inflacije, 50% zavisi od prosečne zarade i u stabilnim uslovima poslovanja, dakle, to nema nikakav problem, to je sjajna formula za penzionere. Kada imate malo veću inflaciju, a u ovom trenutku, verovali ili ne, kada pogledate rezultate statističke, januar, februar, mart, april, nama prosečna zarada raste mnogo brže nego što raste inflacija. Dakle, to je dobro, ali hoćemo da se taj trend nastavi i u budućnosti. Mi smo rekli i analize koje smo radili, ajmo da pogledamo da uvedemo formulu, takozvanu švajcarska formula plus. Dakle, da dodamo nešto novo, da bi zaštitili naše penzionere, pogotovo u uslovima kada smo vodeći odgovornu ekonomsku politiku došli do toga da je udeo penzija u našem BDP-u 9,2%. I onda nam je ideja sledeća. Ja ću malo u detalje objasniti ako nešto nije jasno, pošto nije baš ni toliko jednostavno. Dakle, naša želja je da se uvede novo fiskalno pravilo,
Dakle, da ukoliko imate udeo penzija ispod 10%, da imate pravo na vanredno usaglašavanje ili vanrednu indeksaciju penzija do 10%, ukoliko su vam penzije između 10 i 10,5 BDP-a, da usaglašavate, odnosno usklađujete penzije sa rastom prosečnih zarada, između 10,5 i 11, da to bude švajcarska formula, i iznad 11, da ne pređe 11, da usklađujemo penzije sa inflacijom. Dakle, da vidimo gde su penzije, sa željom naravno da rast penzija prati rast prosečne plate. Ja ću vas podsjetiti, sa ovakvim pristupom mi ostvarujemo cilj, što smo i želeli, da do 2026. godine imamo 450-500 evra penziju i da idemo na 1000 evra prosečnu platu u Srbiji. Dakle, ovo mi je važno da napomenem, gospodine Mariću, obećanje koje smo dali i u ovim izborima i u prethodnim izborima, Srbija 2025, ali tako? Dakle, mi ćemo do kraja mandata naredne vlade sigurno imati prosečnu zaradu od 1000 evra, sigurno ćemo imati i penziju 400-450 evra, kao smo i obećali. Dakle, ovo je prvi korak ka tome. Dakle, ukoliko pogledate tu formulu, mi bismo išli sa vanrednim usklađivanjem penzija, rekao je predsjednik, vidjet ćemo oktobar, novembar, decembar, vidjet ćemo i još jedno usklađivanje od 1. januara. Dakle, to je negde između 18%. To vam je negde između 18 i 20%. Dakle, između 18 i 20% će se povećati penzije od oktobra ili novembra u odnosu na septembarsku penziju. Pogledajte koliko je to povećanje. Ako uzmete u obzir da je sada inflacija negde oko 9,2%, projekcija inflacije je negde iznad 5% za narednu godinu. Dakle, ovde govorimo o realnom povećanju penzija, o dvocifrenom realnom povećanju penzija. Dakle, ogromna vez za naše penzionere, sjajna vez za penzionere. Ja mislim da to možemo da izdržimo. Dakle, ne mislim, nego siguran sam, inače ne bismo to ni sprovodili. A s druge strane, maksimalno štitimo njihov životni standard. Ali to nije dovoljno. Time štitimo naše penzionere i još jedno veliko hvala njima i na svemu što su uradili za ovu državu i na razumevanju kada smo imali teške reforme. Deo tih reformi preduzeli su i oni. Oni su bili prvi kojima je smanjeno i na tome je baziran uspeh Srbije i ta velika reforma. I oni su to razumeli. Šta mi je važno, evo kako se sada to vraća. Dakle, ono što predsjednik kaže, meni su penzioneri najvažniji, prvi koji će dobiti to povećanje, koji će osetiti i stabilnost naših javnih finansija, s druge strane i želju da se utiče na njihov životni standard. Druga stvar koja je veoma važna, i nas očekuju razgovori kao i svake godine i sa poslodavcima i sa predstavnicima sindikata. Dakle, reč je o minimalnoj zaradi koju treba da usvojimo do 15. septembra i koja treba da bude sprovedena od 1. januara naredne godine. Takođe, tu govorimo o dvocifrenom povećanju minimalne zarade. Dakle, opet o povećanju minimalne zarade iznad nivoa inflacije. Evo, govorite, 12, 13, možda 14%. Ja mislim da nećemo ići ispod 13-14% sigurno. Dakle, opet više nego što je stepen inflacije. Time želimo da dođemo, danas nam je minimalna zarada 300 evra, mi ne želimo da bude ispod 340 evra naredne godine. Pogledajte to, gospodine Mariću, dakle, sa 300 na 340 evra minimalna zarada, to nam je cilj. Kažem, čekaju nas razgovori i pregovori sa sindikatima i poslodavcima. U isto vreme, hoćemo dodatno da rasteretimo poslodavce, dakle, da ih dodatno rasteretimo opterećenje na zarade, da krajem sledeće godine opterećenje na zarade bude 60,2%, a podsjetit ću vas, počeli smo sa 63% negde pre 2 ili 3 godine i svake godine smanjujemo to opterećenje, upravo da bi podstakli novo zapošljavanje, otvaranje novih radnih mesta, da bi smanjili to opterećenje. Evo, da razumeju građani, evo. Prosječna penzija koja je sada 30,900 dinara do januara će biti viša za 5600 dinara, dok će oni koji primaju 40.000 imati povećanje više od 7.000. Tako je. Pa evo, izračunajte, dakle, na vašu penziju, uvaženi penzioneri, 18 do 20% više. Sadašnja plata 30.900 dinara. Plata ili penzija? Ne, ovo su penzije. Uz povećanje od 18,2% bi to bilo nekih 36.610 dinara, što je zaista veliko povećanje. Kada govorimo o dinarima, to je 5.600 dinara. Pogledajte samo, prvo, nemojte da zanemarite činjenicu
da je kurs stabilan. Dakle, uprkos krizi, Narodna banka Srbije radi odličan posao i drži kurs stabilnim. Dakle, građani Srbije i naša privreda treba da znaju da ćemo kurs braniti i da je to veoma važan, kako se brani kurs? Veoma važan faktor. Kada veoma važan faktor... Evo, napadima na vladu govori se da je potrošen, da će morati da se potroši za odbranu kursa 3 milijarde. Sad ću da vam kažem jednu stvar. Dakle, kurs je možda i najvažniji faktor kada govorite o očekivanjima i odbrani protiv visoke inflacije. Ako se vratimo u 2012. godinu, građani su možda to i zaboravili, dakle, tada nam je inflacija prosječna bila 11-12%, a nije bilo krize nikada. Ali je razlog za to bio što je kurs rastao sa 80 na preko 120. Dakle, ukoliko se kurs menja, očekivanje i kod građana i kod privrede su takva da će kurs nastaviti da se menja, odnosno dinar da će gubiti na vrednosti. I onda kada imate tu spiralu inflatornih očekivanja, onda ste u velikog... Pa besmisleno. Zato mi je veoma važno. Držimo kurs stabilno. Dakle, to je veoma važno za građane. Idemo sa povećanjem penzija 18-20%. Mi ćemo na takav način, dakle, u realnom obimu povećati penzije. Prosječna penzija sada, koliko je 260 i nešto evra, ide na preko 330 evra. Dakle, ogroman korak napred. A upravo korak ka tome da dođemo do 500 evra 2026. godine. Dakle, veoma važno napomenuti. Minimalnu zaradu hoćemo da dođemo do najmanje 340 evra. Jer minimalna zarada pokreće sve prosečne zarade u Srbiji. Sa povećanjem zarada u javnom sektoru, i to je rekao predsjednik juče, 10-11%, ne manje od toga. Dakle, hoću da građani znaju, nama je u martu mesecu prosečna zarada u Srbiji 634 evra. Inače, sećate se, smijali su se Vučiću kada je rekao bit će 500 evra do kraja 2019. godine. Tako je. Evo sada 634 evra. Sa povećanjem... Idete na 750, to je sad nova grana. Sa povećanjem, gledajte, minimalne zarade koje planiramo, sa povećanjem plata u javnom sektoru, mi ćemo do kraja naredne godine imati najmanje 710 evra zaradu u Srbiji. Pogledajte koliko prosječno je to. Opet smo u planu i idemo ka cilju 1000 evra do 2026. godine. Tako da hoću da kažem građanima, obećanje koje dajemo, apsolutno ispunjamo, ali radimo to na odgovoran način. I nisam ni ja voljan, još manje predsjednik, da izlazi sa nekim obećanjima koje ne može da ispuni, da sada mi izmišljamo neke cifre, brojke i tako dalje. Sve što smo do sada uradili, sve smo uradili tako da zadržimo stabilnost javnih financija, a s druge strane, vodeći računa i o našim investicijama, o rastu BDP-a i vodeći računa o životnom standardu građana Srbije. Ako mi dozvolite, još jedan put, dakle, maksimalan korak napred ka zaštiti i unapređenju položaja, dakle, životnog standarda građana Srbije, pogotovo penzionera, dakle, još jedna velika zahvalnost njima, 18-20%, povećanje penzija iz dva puta, oktobar ili novembar, do januara i od januara još jedno povećanje, izmena švajcarske formule, idemo na minimalnu zaradu, povećanje najmanje 14%, dakle da idemo na 340 evra u odnosu na 300 evra. Danas podsjećanje radi, samo da znate, minimalna zarada 2012. godine bila je 15.000 dinara. 15.000 dinara. Evo za 10 godina idemo na 340 evra, dakle ogroman korak napred, upravo govori o suštini naše politike. U toj politici jeste čovek, odnosno radnik, dakle da pokušamo da što brže, u što kraćem vremenskom periodu napredimo njegov životni standard. Idemo na dvocifreno povećanje zarada u javnom sektoru sa ciljem da nam do kraja naredne godine zarada u Srbiji bude 710 evra najmanje. Dakle, ogroman korak napred u uslovima najveće ekonomske krize. Dakle, u drugim zemljama, u svetu, u Evropi, govore o tome da nema ni brašna, nema ni ulja, nema benzina, nema dizela, nema ničega. A ne da razmišljaju o povećanju plata. A mi investiramo, nigde nismo stali. To nije ni u Nemačkoj, ni u Austriji. Ja to hoću da vam kažem. Dakle, jesu ti se javili neki ministri financija? Da pitaju kako vi... Ne mogu ja o tome da govorim, zato što bi ispalo... Kad oni misle kako naći hleb, kako da narod ne bude gladan... Ispalo bi da se hvalimo, a to ne želim. Dakle, na građanima je da kažu da li odgovorno ne radimo i radimo svoj posao. Ali samo malo objektivniji kada bi mi kao narod bili i pogledali šta se dešava drugde, kakva je panika, i da pogledate kako Srbija se nosi sa ovom krizom, kako se nosili sa COVID-om i tako dalje. Ja mislim da su rezultati tu i da svako i malo i ole objektivan
bi morao da prizna da radimo dobar posao. S druge strane, ja neću da ureknem ništa. Dakle, nikad ne znate šta nosi noć, šta nosi dan. Mi evo imamo i novi sistem fiskalizacije koji smo uveli, novi sistem e-faktura koji smo uveli. Uveli smo materijalno knjigovodstvo u zdravstvo, dakle da RFZO sada prati stanje zaliha po zdravstvenim objektima. Dakle, to su velike stvari koje građani ne vide. Isto vi živite danas ili sutra bez da znate te stvari koje smo promenili, ali te stvari doprinose povećanju priliva u budžet. S druge strane, to nam daje mogućnost i da povećamo plate i penzije i sve ostalo. Tako da sa te strane jedno vuče drugo. Nismo stali sa reformama, nismo stali sa investicijama. Vodimo računa svaki dan o tome kako ćemo da štitimo interese građana Srbije. Ali ono što je rekao i predsjednik juče, to da je lako, gospodine Mariću, nije lako. Dakle, daleko od toga i gledat ćemo kako ćemo... Napali su predsjednika kad je rekao da očekujemo najtežu zimu od 1946. godine, da ništa ne znamo da li će biti energenata, da li ćemo gaz dobijati preko Mađarske, da li će Bugari zaustaviti ovaj turski tok. Evo vidimo ponovo Bugarsku zaustavljaju njih isporuke ka Bugarskoj. Da li će oni kao kontrameru zaustaviti tranzit preko Bugarske? Mi ništa nemamo sigurno. Pa ne, pogledajte, nije samo mi. Ako pogledate gas, recimo, mi smo, i to na inicijativu predsjednika Vučića, dakle na osnovu njegovog dogovora sa Viktorom Orbanom, obezbedili skladište gasa za 500 miliona kubnih metara gasa. Obezbedili smo finansiranje za to takođe i mi od 1. jula punimo skladišta gasa u Mađarskoj. Dakle, 500 miliona kubika gasa bit će u Mađarskoj da možemo da povučemo tokom zime. Naša skladišta su mala. Punimo naš Banatski dvor. Dakle, mi smo juče imali, ako se ne varam, negde oko 202 miliona kubnih metara. Punimo do 270 miliona kubnih metara. Dakle, da taj naš srpski deo Banatskog dvora bude pun takođe. I naravno imamo taj ugovor sa Gazpromom, dakle, koji obezbeđuje negde oko 60% naših potreba. Dakle, mi nadam se da smo obezbedili dovoljnu količinu gasa za prestojeću zimu i sad gledamo naravno kako da obezbedimo i dovoljno struje. Dakle, razmišljamo o tome i da kupimo unapred struju, to su takozvani forward ugovori, gledamo kako da nabavimo dovoljno mazuta da imamo, kako da nabavimo dovoljno uglja da imamo. Neke količine uglja već su krenule da pristižu u Srbiju koju kupujemo iz okolnih zemalja. Dakle, ako bi razmišljali o tome u novembru ili decembru, to je kasno. Od toga nema ništa. I onda kada Vučić kaže, ja o tome razmišljam sada, jako je juni mesec, neko razmišlja da će ode na more i tako dalje. U Prištini da menja struju za lignit, to su velike količine obilića. Da vam kažem, meni to... Ali oni makar imali restrikcije struje, oni kažu ne da. Ja sam pričao sa predsjednikom oko toga, inače reakcije, koliko sam ja, nisam toliki ekspert u energetici, ali polako postajem zbog svih ovih tema, dakle, polako se upućujem bar u tu tematiku, to je bio izuzetno dobar predlog za njih. Jer oni bi imali garantovano snabdevanje strujom. Ali gledajte, kada je neko iracionalan i kada ima neke druge prioritete, a ne građane, svoje građane i njihove potrebe, onda je to druga stvar. Inače, to je bila dobra saradnja i za nas i za njih. Ali znate kako, gospodine Mariću, svako pravi neke svoje odluke, ali u svakom slučaju hoću da kažem sledeće. Dakle, treba nabaviti dovoljne količine mazuta, dovoljne količine uglja, dovoljne količine struje i proizvesti i nabaviti ukoliko potreba se za to pojavi. Mi smo razgovarali juče ili prekjuče, ako se ne varam, i sa NIS-om oko uključivanja TETO Pančevo, dakle, toplana elektrana Pančevo po prvi put takođe, kako bismo obezbedili i dodatno grejanje i dodatnu proizvodnju struje. Tako da radimo sve... Jer od gasa se i greje i dobija se struje. Gledajte, bez gasa... Kad je bila ona kriza u EPS-u, potrošeno je i dosta gasa da Srbija ne bi imala restrikcije. Pa jeste, pri čemu imate veliki problem sada sa gasom, plus minus, mislim da smo tu, dakle... Imamo i rezerve gasa, punimo naravno da se napuni to skladište, ta dva skladišta u Mađarskoj i tako dalje. Mislim da ćemo tu biti sigurni. Ali za struju, pogledajte šta se desilo recimo prošle sezone, kada je bila zima. Dakle, zemlje se zatvore. Kažu, viša sila, nema izvoza struje, nema prelaska struje preko naše teritorije. Svako vodi računa o sebe, zatvori se u sebe kada je kriza. I onda imate problem, kao sam rekao na početku ovog razgovora sa vama, više u snabdevanju i sigurnosti snabdevanja, bez obzira na cenu. A pogledajte posledice. Zamislite da nemate struje. Zamislite da nemate gas.
Ako nemate gas, vaša ekonomija ne radi. Nemate fabrike koje rade. Ako nemate gas, nemate grejanje za građane. Ako ne rade fabrike, nema ni plata, nema ni prihoda u budžet, nema ni penzija, nema ničega. Dakle, sve je povezano jedno sa drugim. I evo sada u ovom trenutku, kada se ceo svet suočava sa tom energetskom krizom, vidite koliko je bila pametna odluka da mi napravimo taj južni tok, tih 402 km gasovoda kroz Srbiju, što je otvoreno pre dve godine. Dakle, da nismo to napravili, a odakle bi mi sada dobijali gas? Kada pogledate naftu, recimo, nama nafta dolazi preko Omišlja, dakle, taj terminal tamo, pa preko Janafa i Hrvatske, sad imate šesti paket sankcija Europske unije, ne smiju ruski tankeri da istovaraju naftu tu, mora nafta se dovozi iz Kirkuta ili odakle već da je kupuje. Odakle mi kupujemo, dakle, kažu iz mi, ali gledajte, Iraka, ta, samo, ta nafta iz Iraka je sada 30 i nešto dolara po barelu skuplja nego ruska nafta, što direktno utiče i na cene. To je ono što je predsjednik i govorio. Hoću da vam kažem da su ogromni izazovi. Ovaj sukob u Ukrajini je otvorio veliki broj tema i stvorio ogromnu neizvesnost u celom svetu. Pogledajte samo tržište kapitala. Dakle, tržište kapitala gde Fed, Američka centralna banka, diže kamatne stope. Gde je Evropska centralna banka krenula takođe da diže kamatne stope. To sve poskupljuje kapital. Poskupljivanjem kapitala manje investirate u investicije, dakle manje investirate novca u nove fabrike, manje zapošljavate, usporavate svoju privredu, kreću otpuštanja. Dakle, ne znate gde da pogledate, a da na kraju krajeva neku pozitivnu vest imate, bar kada je svetska ekonomija u pitanju. Ovo što je juče predsjednik saopštio, to je prva pozitivna vest. Evo, sad sam to htio da kažem. I onda pogledate jednu malu Srbiju, gde se nosimo sa krizom, imamo pune rafove, nemamo nikakvih problema u snabdevanju, nastavljamo da radimo i gradimo celu Srbiju, nijedan projekat nismo zaustavili, idemo sa povećanjem penzija, idemo sa povećanjem plata, idemo sa povećanjem minimalne zarade, a udeo javnog duga u ovom trenutku u BDP-u 52,1%. Dakle, 52,1% nakon svih pomoći, sve podrške, svega što smo uradili tokom protekle tri godine, mi smo daleko ispod tog nivoa Maastrichta od 60%. Dakle, još imamo prostora ako treba da pomognemo i pomagat ćemo vodeći računa o stabilnosti naših javnih finansija. Ali hoću da vam kažem još jedan put, uvaženi gospodine Mariću, stvarno kako se mi nosimo sa ovom krizom, ja mislim da, nadam se, možda nekada i uđe u knjige, možda i neće, ali mislim da stvarno radimo maksimum. Kaže da često sa tobom, sa Anom Brnabić, sedi danima, da računate gde ima nekih rezervi, da ni sami ne znate odakle nalazite. Mi smo to radili, mi smo to radili juče, radili smo pre dva dana takođe, radili smo za vikend. Dakle, samo tako i možete da dođete do nekih rezultata. Dakle, razmatramo razne alternative, posvećujemo se tome 24 sata, 7 dana u nedelji i onda kada se stvori mali prostor za nešto, evo sa tim prostorom realizujemo povećanje penzija, povećanje plata i ili neke od projekata koji su važni. Ali to se zove odgovorna ekonomska politika, to se zove posvećenost, ono što predsednik stalno govori, jer vi kada pogledate njega, kada čujete njega, on o svakoj sitnici razmišlja. Evo danas je bilo kako će izgledati cene goriva na pumpama naredne nedelje, kako ćemo i šta ćemo da radimo kada je u pitanju gas, dakle, šta ćemo da radimo sa NIS-om kada je u pitanju Teto Pančevo i tako dalje. Ali on je često prinuđen da reaguje, da evo, jedne večeri vraćene su cene benzina na pumpama. Mnogi pokušavaju da ovu situaciju iskoriste. Gledajte, u svakoj krizi ima špekulanata. Dakle, to mora da bude jasno, ali mislim da kada pogledate situaciju, kada pogledate robne rezerve, gde mi možemo da, mi kao država možemo da reagujemo u svakom trenutku ukoliko dođe do nestašice. Kada pogledate naš odnos sa maloprodajnim lancima i sa proizvođačima, gde imamo direktan odnos, direktnu komunikaciju s onima koji proizvode brašno, s onima koji prave hleb, s onima koji proizvode šećer, s onima koji proizvode suncokretovo ulje, s onima koji proizvode meso. Dakle, mi sa svima njima dnevne komunikacije imamo. Dnevne. Kako bismo na vreme identifikovali da li postoji problem ili ne postoji, kako bismo na vreme reagovali. Tako smo reagovali kada se krenula ova kriza sa šećerom. Ja i dalje ne razumem
Zašto se toliko, zašto se toliko šećera... Kako su to pakovanja bila? 5 kila, 10 kila? Koje su... Ma evo vidi, evo sad ću da vam kažem. To šta je to bilo? Kao dakle, sok od zoveda prave. Ali znate kako, slatko od jagoda. Ali znate kako je to bilo za mene? Recimo, bio sam u Budimpešti, razgovarao sa ministrom Sijartom oko gasa i oko svega. Onda kad smo sleteli, bukvalno smo otišli na sastanak sa predstavnicima maloprodajnih lanaca u Srbiji i proizvođačima šećera. Dakle, šećera je bilo, pa bilo, zašto ga nije bilo? Ima ga i dalje. Dakle, mi šećera imamo koliko hoćete. Nego postoje razlika u ceni između 1-kilogramskog pakovanja i 25-kilogramskog pakovanja. I onda ste imali, da kažem, neću da kažem špekulante, jednostavno pekare, ove koji proizvode med, koji proizvode sokove i tako dalje, onda umjesto da kupe od 25 kilograma pakovanje za svoje potrebe, oni kupe 25 od po kilogram. I onda ste odjedan put imali nestašicu kilogramskog pakovanja. Iako šećera ima, iako puna skladišta, iako proizvodnja nikada veća, jednostavno to je situacija koja se dešava. Ali još jedan put za vaše gledalce, šećera ima. Dakle, i šećera, ako se ne varam, ja stvarno nisam kuvar, dobar, ali to traje 2-3 mjeseca, dakle imate rok trajanja šećera, nije to da traje 100 godina. Tako da se, ako ja očekujem da će za mjesec, dva dana, da se jednostavno taj višak šećera opet negde pojavi, ljudi će krenuti i kažu, pa dobro, šta će mi u špajzu tolike tone šećera, kažu, moram nešto zdravo da uradim sa tim. A nije ni zdravo praviti tolike kolače, to ste u pravu. Da se vratimo na ono što je predsjednik Vučić juče rekao, kaže, on je naveo da ni jedne sekunde ne razmatra se prodaja EPS-a, već da se razmatra da se kupi nešto od elektroprivrede drugih zemalja u regionu, pa da pogledamo prilog, pa da onda pokomentarišemo. Slažete? Evo. Da vam odmah odgovorim na drugo pitanje, to ste pročitali u tabloidu Danas, ako se ne varam. Reč je o nekoliko medija je pisalo o tome. Da, reč je o notornoj laži. Nemam šta više da vam dodam. To je kao da mi kažete da imam crveni sako. Nemam crveni sako. Reč je o notornoj laži. Niko nije razmatrao takvu mogućnost. Niti nam pada na pamet. Taj ko bi to sad uradio bio bi mnogo glup. I radio bi direktno protiv interesa naše zemlje. To je sve što imam da vam kažem. To je sve, bukvalno sve što imam da vam kažem po tom pitanju. Jesmo li to ikada razmatrali na bilo koji način? Ni jednog sekunda, nigde. Nijednog sekunda. Nije nam na pamet. Mi razmatramo da kupimo. Možda je to neko pogrešno razumeo. Mi gledamo u regionu da kupimo nešto od elektroprivreda drugih zemalja. Pogrešno vas je neko obavestio. Dakle, ne samo da ne prodajemo EPS, nego mi hoćemo da kupimo. Evo, to je direktna izjava. Ja sam bio pored predsjednika kada je se to pitanje juče postavilo. Dakle, i ja ne znam što mogu da dodam na to što on već rekao. Dakle, nikada niko nije razmišljao o prodaji EPS-a. Dakle, nikada nismo razgovarali o tome. Apsolutna i notorna laž. Ne znam zbog čega je neko izašao sa tom idejom. Malo pre kaže predsjednik tabloji Danas ili gde god. U situaciji ove velike energetske krize, dakle, naša želja je da ojačamo EPS. Dakle, EPS je najveće javno preduzeće u Srbiji. Ono mora da bude lokomotiva i pokretač razvoja cele ekonomije. Plus ono što je veoma važno, o čemu je predsjednik juče govorio. Dakle, mi hoćemo ljudi da kupimo nešto. Dakle, hoćemo nešto da ovu situaciju iskoristimo. Ako već imamo stabilne javne financije, ako možemo da kupimo nešto u regionu, da ojačamo kapacitete i potencijal našeg EPS-a. Jer sada ste vidjeli u ovoj krizi koliko je važno da prekogranično sarađujete u nabavci struje, nekome fali danas, nekome fali sutra, razmenjujete struju, razmenjujete gas i tako dalje. Dakle, mi gledamo kako da potencijal EPS-a podignemo i kroz dalju saradnju, već smo otvorili razgovore i sa Mađarima oko toga, i kroz eventualnu kupovinu nekih projekata, nekih novih hidroelektrana koja treba da se grade, kroz ulaganje u obnovljive izvore energije i tako dalje. Tako da, za mene lično, EPS je ogromna razvojna šansa Srbije, ne samo zbog stabilnosti, nego i zbog rasta. A o prodaji niko nikada nije ni razmišljao. Mislim da je to... To su stare priče. Ranije, kad je dolazio MMF, Svjetska banka, to kao kaznene ekspedicije, prodajte EPS, prodajte Telekom, šta sve nisu tražili. Pa dobro. Prošlo je to vreme. Evo, od prodaje Telekoma za male, par Telekom je sad jedna od najmoćnijih kompanija u regionu, koja se širi.
To je rešenje. Da vam kažem, Telekom ne samo što je postao jedna od najmoćnijih kompanija u regionu, nego ja kada pogledam kao ministar finansija koliko novca dobijemo od dividendi od Telekoma godišnje, ja mogu samo da budem zadovoljan. Dakle, i to iz godine u godine raste. Kada govorite o tim privatizacijama, dakle, negde tamo 2000-ti godina, s obzirom da niste imali stabilne javne financije, dakle, kroz privatizaciju i te prihode ste popunjavali rupe u budžetu. Sada nemate potrebe za tim. Dakle, mi imamo stabilne javne financije, iz meseca u mesec... Kad govorio o prodaju Srebrenine, kad se sve rasprodaje... Jeste, ali tada je to možda i bilo potrebno nakon onih sankcija, decenije, izolacije i tako dalje. Sada je druga situacija. Pa pogledajte, mi smo samo do aprila meseca imali preko 600 miliona evra stranih direktnih investicija. Prošle godine 3,9 milijardi evra stranih direktnih investicija. Samo prošle godine, dakle, više nego 2019. koja je bila rekordna predkrizna godina. Dakle, mi imamo otvaranje fabrika, mi imamo otvaranje novih investicija, nova radna mesta, doprinose i poreze u budžet, bez da bilo šta moramo da prodajemo. Dakle, ne treba mi takozvani one-off, dakle, jednokratna neka prodaja da bi popunio rupu, nego stabilno, najodrživije moguće, planiram prihode od poreza i doprinosa. Samim tim, kada vidim prostor, kao sada što vidimo za penzije, mi podignemo penzije, podignemo plate, ali opet nemamo rupu u budžetu, nego od onoga što smo uštedili, isplanirali, lepo konsolidovali, od toga vraćamo građanima Srbije. Dakle, potpuno drugačija ekonomska politika, potpuno drugačija situacija koja u ovom trenutku, za ono što znam da predsednik hoće, a to je da Srbija bude što jača, u godinama koje dolaze, pogotovo u energetskom sektoru. Dakle, za EPS, po meni, predstoje bolji dani, samo da budemo dovoljno pametni, da se konsolidujemo na pravi način i da vidimo šta je najbolje u regionu i kupiti, kako bismo povećavali kapacitete za proizvodnju struje, pogotovo te zelene kapacitete, dakle, obnovljive, i kako bismo građanima Srbije obezbedili stabilno snabdevanje energijom bez da zavisimo od drugih u godinama koje dolaze. Jer ova kriza je pokazala, kad zavisite od drugih, obično kad vam treba struja i ne dobijete. Evo, najavljuju se velike investicije sa Amerikancima da se napravi novi Đerdap, da se napravi Buk Bijela, da se prave nuklearne centrale. Postoje neki stari zakon iz one Jugoslavije posle Černobila, da se to ne radi. S druge strane, mi smo imali situaciju da na granicama i Mađarske i Bugarske imamo nuklearne centrale. Mi moramo da potpuno transformišemo privredu i da uradimo ono što je najbolje za nas. Pa gledajte, imate dva scenarija. Jedan scenariju je da nemate struju, drugi scenariju da imate struju. Sada, znate, kada govorite o svemu tome, građani u sekundi kada krenu restrikcije, ne kažem da će krenuti, generalno govorim, dakle, onda shvate koliki je problem u proizvodnji struje, nego nekako mi gledamo struje, tu uvek je ima i bit će. Evo, dakle, nije država tako. Će obezbediti. Da, država će sigurno obezbediti, to je najvažnije. Sad, nuklearna, nenuklearna, mi imamo tu zabranu izgradnje nuklearnih elektrana, a nuklearne, inače, koliko ja znam, su zelena energija. Najčistija zelena energija. Francuzi grade, ne znam, 10-14 valjda koliko već nuklearnih elektrana novih. Evo, Mađari završavaju Paks 2, dakle, ne završavaju, kreću da grade novu nuklearnu elektranu. Dakle, to je mi najsigurniji izvor iz kojeg dobijate struju, kojom je preko neophodna. Naravno, ono što treba raditi, to je sigurno, treba diversifikovati, dakle, sve te, da kažem, obnovljive ili zelene izvore energije, da li je to nuklearna, da li je to hidro, da li je to solar, da li je to vetar i tako dalje, jer samo kroz tu diversifikaciju dobijate neku stabilnost. Ali ne treba tu biti, kako bih rekao, samo sa prevelikim očekivanjima u smislu šta i kako može da se desi za jedan dan ili za nedelju dana. Ovo je dugoročna strategija. Kad su hteli da zatvore Kolubaru, kad su govorili šta će nam to više... A šta bismo mi radili, gospodine Marić? Evo, recimo, mi bi bili bez struje celu zimu da se to zatvore. Pa da. I onda bi bio ko kriv? Da li bi se taj... A u Nemačkoj se otvara i otvaraju se rudnici uglja koje zatvorila Maggie Thatcher. U Engleskoj takođe, apsolutno. Pa gledajte, nemate. U nekom trenutku blagostanja Evropa je rekla, sad, verovatno nisu imali neke druge teme, hoćemo čist vazduh, kao da mi nećemo čist vazduh, jel? I sad, ajmo da zatvaramo te termoelektrane, nuklearne elektrane i tako dalje. Kako je došla kriza? Onda se otvorilo pitanje, hoćete li struju ili nećete struju? Kažu građani,
Bre, nije nam važno dakle je struja, daj samo da imamo struju, ne da bog da nemamo grenje, nemamo ništa. Eto, otvorili su i rudnike uglja, pusti sada i zelenu energiju i čist vazduh i sve ostalo, sad nam sve odgovara, samo da imamo struju. A onda izračunamo da samo 3% od solarne i te zelene energije od vetroparkova može da... Pa gledajte, kada je solarna u pitanju, ja stvarno nisam ekspert u tome, ali logično je, zavisite od sunca. Kada pogledate ove vetrenjače, zavisite od vetra. Ja sam išao vršac, postoje naše vetrenjače, one rumunske se okreću. Pa ne, hoću da vam kažem... Kaže, ne smeju da uništavaju ptice, kaže, zato moraju ih ugati. Ali pogledajte sada, sad ne mogu ja kao... Sad u svom sam stanu i kada palim svetlo, zavisi da li imam sunca ili nema sunca. Dakle, nije realno. Građani su došli taj, dobili ili dosegli taj kvalitet života gde očekuju da struje ima sve vreme. Da. Koliko god hoće, da pali i klimu na najjače tokom leta i sve ostalo. Dakle, vi morate da obezbedite stabilnost. Dakle, nije to baš toliko jednostavno i na kraju krajeva sama ta tranzicija ka zelenim izvorima energije, to košta stotine milijardi evra. Cijelu Evropu, ceo svet. I ta energija je i najskuplja. Pa to ne može, ta energija je i najskuplja, tako je. Pogotovo zbog tog balansiranja. I oni traže da im država garantuje cenu. Pa ne samo to, ali sad to balansiranje, sad da će vaši gledalci da razumeju to ili ne. Sada, vi ste malo pre rekli, stoji vetrenjača, ne proizvodi struju. Kada krene da proizvodi struju, vi tada imate pritisak na mrežu da tu struju prihvati. E sada, zamislite kada bi stotinu tih vetrenjača jedan put krenulo da radi, ogroman pritisak u jednoj sekundi na celu mrežu da to prihvati. A s druge strane, i onda imate visok napon na jednom delu, spusti se na drugom delu, morate novom strujom da balansirate sve to, opet trošite struju samo za balansiranje, ne za krajnjeg potrošača. I to je sad pitanje jedne cost-benefit analize, gde morate da uradite analizu plus i minus i da vidite koji je optimalni, da kažem, portfolio vaših izvora snabdevanja strujom. Tako da nije to ništa jednostavno, razmišljamo, gledamo sve to. Ali sam znaš, kad se potpisuju ti ugovori, država Srbija mora da garantuje tim proizvođačima struje kroz vetrenjače, da oni mogu da prodaju inostranstvo od našeg vetra, da gde god hoće mogu da prodaju i da to mi moramo. Jako sam razumeo, to su neke evropske regulative. Nisam siguran da se mi slažemo baš time. Imam ja dosta tih komentara. Ali to sve mora da potpisujem jer tako traži. Polako, vidjet ćemo. U ovoj situaciji sada, gospodine Mariću, vodimo računa o sebi. Evo, svi govore o štednji, čitava Evropa, i Nemačka, i Švajcarska, i sve zemlje. Kod nas samo predsjednik Vučić govori, a onda ga napadnu zašto najavljuje katastrofu. A on govori realno da mora malo se nešto prištediti. I struja, i novac, i sve. Da vam kažem, oni koji malo zna predsjednika, mislim da su građani Srbije uspeli da ga upoznaju dovoljno, za ovih proteklih 8 godina, dakle, zna da je uvek iskren. I on uvek priča istinu sa građanima. Dakle, i svaki put kad ima nešto da podeli sa njima, on to i podeli. Dakle, ako kažemo da imamo prostor za povećanje penzija 18-20%, mi imamo prostor za povećanje penzija 18-20% i penzije će biti povećane. Ako kaže... Čeka nas teška zima. Ljudi, pa stvarno nas čeka teška zima. Ali sigurni smo da će uraditi sve što je u njegovoj moći da to bude. Dakle, mi apsolutno radimo sve što je u našoj moći. Ali da kažemo da niko neće imati problema tokom naredne zime. Da će sve biti cveće i ne znam šta. To je bila apsolutna laž. Dakle, to nije tako. Ako građani ne zaslužuju da znaju istinu, onda ja ne znam... Šta je politika i šta zaslužuju? Evo, ti si ministar financija. I koliko ti imaš zahteva? Kažu da i nemački budžet bi bio malo kad bi ti svima dao pare koliko traži. Podaru, moj posao je nekako takav, mislim... Kako reći ljudima da nema para? Pa dobro, tu mi pomogne i predsjednika treba. S druge strane, stvarno imate budžet o kome morate da vodite računa i definišete neke prioritete. Dobro, nekad on okrene telefon i kaže nađi para. Kad ti kažeš nema para. Ali gledajte, ali do sada ako pogledate njegov nos i njegov način razmišljenja i njegovu posvećenost samo tome, nikada nije napravio grešku. I ono što su njegove ideje bile, njegove su ideje bile samo za ulaganje u tu lokalnu zajednicu. Da li je to put? Da li je to kanalizacija? Da li je to osvetljenje? Da li je to... infrastrukturni neki radovi za novu investiciju. Pa čekajte, to jeste posao države da pomogne svakome ako smo nešto umeđu vremenu propustili. Ja
za to uvijek ćemo naći novac. Dakle, to da znaju građani Srbije, za te infrastrukturne projekte, asfaltiranje, sve ostalo što je neophodno da se kvalitet života na lokalu, izgradnje vrtića, svega, podigne, to ćemo uvijek da uradimo. Dakle, a ima dosta uvijek ideja koje... Ali evo, jutro sam je bila ali, Dana jes, Grujičić, njoj se obećao... Jeste, a ja sam obećala u njeno ime da ću vas da pitam, profesorko Grujičić pita šta, kada već govorite o rebalansu budžeta, da li možda možemo da očekujemo i rekonstrukciju neurohiruške klinike? Ja sam razgovarao sa njom i ja sam je zamolio samo da bude strpljiva negde do septembra meseca ove godine. Mi ako idemo sa rebalansom budžeta, to neće biti pre oktobra. Dakle, u septembru ću biti mnogo, da kažem, pametniji ili imati mnogo više informacije da vidimo sa koliko novca raspolažemo i šta su mogućnosti. Ali ono što mi je važno i za Danicu i za sve građane, dakle, pogledajte samo u protekle tri godine koliko smo milijardi evra uložili u infrastrukturu kada je zdravstvo u pitanju. Dakle, to nam je jedan od prioriteta. Ne odustajemo, naravno, od ulaganja. Samo da vidimo koliko ćemo novca imati. Još jedan put moram da se vratim na tu tešku zimu. Dakle, prioritet nama je da obezbedimo stabilno snabdevanje energentima za narednu zimu. Sve ostalo vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Tako je, kako se kaže strpljivo. Grujičić je rekla, kako se zove taj nož koji treba da se kupi? Pa ona nama objasnila, ali rekla je da mi sigurno nećemo zapamtiti naziv tog noža. U svakom slučaju zna da ste obećali nož. Ali to je nešto jedino što ne može u Srbiji trenutno. Razgovarao sam ja sa njom oko toga, da vam kažem, ali videli ste, kupili smo i taj gama nož i sve neke ostale instrumente gde se vi i ja ne razumemo toliko, ali smanjujemo te redove čekanja u bolnicama. I smanjilo se. Smanjilo se. Stvarno imamo najmodernije uređaje sada u Srbiji. Dakle, imamo najmoderniji klinički centar u Nišu, evo klinički centar Srbija, bolnice koje gradimo po celoj Srbiji, opšte bolnice. Dakle, neke stvari su se stvarno promenile kada je zdravstvo u pitanju. Na kraju krajeva videli ste kako smo i reagovali kada je korona bila, sa 4 vakcine koje smo odmah obezbedili, svim respiratorima mogućim i tako dalje. Ono što je meni za ovaj razgovor još važno, samo da završim, dakle, ne odustajemo od toga da vodimo odgovornu ekonomsku politiku, svaku investiciju koju smatramo da je opravdana uradit ćemo, naravno, kao i do sada, ne ugrožavajući stabilnost naših javnih finansija, a posebno lepe vesti za građane Srbije, dakle, za naše penzionere, idemo sa povećanjem penzije 18-20%, idemo sa povećanjem minimalne zarade, idemo sa povećanjem plate u javnom sektoru, sa očekivanjem i prognozom da ćemo do kraja naredne godine imati prosečnu platu od 710 evra u Srbiji. Dakle, na putu da ostvarimo do kraja mandata naredne vlade 1000 evra. Hvala vam na ovom iskrenom razgovoru. To je prva stanica ka 1000 evra. Apsolutno. Kao što smo obećali, tako ćemo i raditi. Hvala vam još jednom. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledalci, bio je ovo ministar finansija Republike Srbije.